Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Tomina kuhinja. Ja sam Toma i danas za vas pravim jednu fantastičnu i preukusnu krempitu na moj način. Za pripremu ove krempite potrebno nam je ovako: pola litre vode, pola litre mlijeka, 100 g gustina, 50 g brašna, zatim 250 g šećera, 5 jaja, znači razdvojili smo žumance od belanceta, 2 vanilin šećera, zatim bit će nam potrebno 3 šlaga i tepsija veličine 35 x 20 cm, kao i 34 keksića, znači ja ću koristiti zlatni pek, ovaj čokoladni, a vi možete koristiti bilo koji klasičan keks. Pa ništa, hajde krenemo sa pripremom. Prvo šta ćemo da uradimo, u veću posudu uzimamo i utućit ćemo 5 belanaca sa nekih pola šećera. Ovde što smo pripremili, to je znači nekih 125 grama. I evo, kao što vidite, naša utučena belanca sa šećerom bi trebalo ovako da izgledaju. Ovo ću sad staviti po strani, treba će nam kasnije. Prelazimo sada na pripremu fila. Znači ovako, pomešat ćemo sada mleko i pola litre vode. I to će nam trebati, znači od te tečnosti uzet ćemo samo pola, znači na kraju. Ćemo fino da promešamo. I ovo ću staviti po strani, pošto će nam uskoro zatrebati. A sad, za to vreme, u posudu za mućenje uzimamo 5 žumanaca. Dodajemo. Zatim gustin, brašno, ovo, znači polovinu od šećera, ovo malo da promešam, i ova 2 vanilin šećera, i to ćemo fino da izmutimo mikserom, pa ćemo onda naravno da dodamo polovinu od ove tečnosti od mleka i miksa od mleka i vode. A u drugu polovinu ćemo fino da zakuvamo šta dobijemo od ove smese. I evo, kao što vidite, dobili smo fini vanil krem fil. Sada dodajemo, dok je još vruće, znači ne treba da se ohladi, kašiku po kašiku ovih naših utučenih belanaca i lagano mešamo. I evo, kao što vidite, fil bi trebao ovako da izgleda. Sada u tepsiju poređamo, znači, ovaj naš keks. Kao što sam rekao, to možete po želji, klasičan ili čokoladni. I dok je fil još vruć, fino ga istresamo i naravno raspoređujemo. I evo, kao što vidite, ja sam rasporedio ovaj dobijeni fil svuda preko keksa. Sada ću ostaviti ovo da se fino ohladi, pa ćemo onda preći na drugi deo. Nakon što se naš fil fino prohladio i stegao, prelazimo sada na drugi deo. Znači, u ovom drugom delu umutit ćemo 3 šlaga sa otprilike 2 deci kisele gazirane vode.
I jedna mala ispravka, znači trebalo bi oko deci i po mineralne kisele vode, ipak nećemo koristiti 2 deci kako ono ne bi bilo previše retko, znači treba da bude osred, ni retko, a ni gusto, normalno fino da se utuče kao što vidite. Sada ćemo ovaj naš utučeni šlag da fino rasporedimo preko ovog našeg fila. Šlag sam fino rasporedio, ono što nam je preostalo da uradimo je to da uzmem ovaj keks i da fino rasporedim preko ovog šlaga. Kolač je spreman. Sada je bitno da ga stavimo u frižider kako bi se on fino stegao, pa odradit ćemo jedan mali presek da vam pokažem kako on izgleda iznutra. I evo kao što vidite odradio sam jedan mali presek za vas da vidite kako kolač izgleda iznutra. Nadam se da će vam se dopasti, zaista je fantastičan, preukusan. Sve sastojke koje sam koristio ostavit ću vam u opisu videa, celokupan recept možete pronaći u mom blogu Život sa osmehom. Hvala vam što ste gledali ovaj video recept. Ukoliko vam se svideo kao i prethodni moji video recepti, prijavite se na kanal Tomina kuhinja. Lajkujte, šerujte i naravno ostavite neki komentar. Meni je uvijek zadovoljstvo da spremam nešto novo za vas, a mi se vidimo uskoro sa nekim novim videoklipom, nekom novom video pripremom, a do tad ja vam šaljem jedan veliki pozdrav.